Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje MMA instituta. Večeras u gosti imamo, da kažem, veliko iznenađenje prošle nedelje, Aleksandra Jankovića i srpskog Chandlera Voju Simičić. Dobrodošli. Dobrodošli. Opa, živeli. Tebi ne mogu da kažem pičku mala, mada si dosta među mene, ali pošto ovaj mali... ste rekli da ne pijem rakija... A, ko pička, moj kum, a? Šta bilo, pičke? Ajmo, Rođo, pucaj, prvi. Ne, pusti mene prvog. Ajde. Gdje ona pičkica mala žgoljava? Aleksić. A kući? Kući, a? Pa sigurno od Batina nije mogao da dođe. Nije. A, neka, vidi. Ne mogu sad da psujem, nisam navikao da psujem u emisijama. Ali srešćemo se opet. Da pređemo na ozbiljnije teme. Ja sad ne znam, da li je veća senzacija u MMA sportu bila od ove koje si ti napravio sad za vikend? A što senzacija? Ja ne znam. Mislim, senzacija. Ovo je senzacija. Ajde da kažemo iznenađenje. Iznenađenje Ne samo iznenađenje što danas voziš već nekog Audija. Dobro, ajde da budemo malo ozbiljni. Iznenađenje, okej, da, naravno da je u tom trenutku Jota bio favorit. Za mene je Možda senzacija. velikog broja ljudi, ajde Za tako, mene tako je da za njega Ne, nije. vidi, ne velikog broja ljudi, iznenađenje i za moje drugare, znaš. Ako kaže da nije laže. Ja kad sam došao Nismo u na dobrim trening, odnosima, mi gotivimo Jocu najbolji posle emisije. Nastavi da pričaš. kad sam došao na trening i ono saopštio ovima kao ja borim se kao za 4 dana, ono, s kim, šta, kako, ja kažem će ono Marjanović, ono, prvo pitanje je Vaso, a kaže, što će ti to, kao ima 190 cm. Ajde, pričamo kako rekao Vasa, što će ti to? Taj neki fazon, ludaci. I mislim, iznenađenje jeste svakako s tim što sam ja, ono, postavio sam u glavi taj meč na neki svoj način, to je rundu i po, imam šanse i tekako, rundu i po. Ajde. I ako nakon toga, ono, uđem... Pa što nisi radio rundu i po, već 20 sekundi, konju jedan! Ono, kraj druge, treća runda, ono, treću mogu samo da legnem i... Ne vidi, nije postala opcija, nisam trenirao, Voja zna, ja sam trenirao 3-4 puta nedeljno, ono, kružni MMA rekreacija. Šta si mogu za 4 dana da spremiš? Za 4 dana sam pripremio 2-3 setupa koje bi radio u stand-upu, drillovao sam malo odbranu od rušenja, ustajanje i to je to. A šta si pripremio u glavi? U glavi sam se pripremio bukvalno tako. Rundu i po idem do motke na glavu, nakon toga sam svestan da od mene nema ništa, bukvalno. Jer nije bilo pritiska, ono nešto? Nije bilo pritiska, što je najjače od svega, ali sam... Pa dobro, ovo ti je tek 50. meč, kakav pritisak? Ne, 25. 25. prof. Ali s druge strane sam vidio da je Jovan i tekako osjetio pritisak i publike i svega toga, ono, neki next level. Što bi ja rekao, zanela ga svetlost velikog grada. Čekaj, osetio si to tamo? Vidio sam da je pod pritiskom, ono, kad smo stajali da, ono, na izlasku ka ringu, vidio sam da ga je, ono, i ljudi su ga upalili, nije mu bilo dobro. A dan ranije na merenju, na stare-downu, pa, mislim, kako je bilo? Pa ne znam, mislim, ja kako sam... Jer si osjetio nešto kao ono, imam šansu? Vidi, jesi ga osjetio ono... Od trenutka kad sam prihvatio meč, do meča, nisam preterano puno ni razmišljao o meču. Ne znam kako da objasnim to. Što se tiče merenja, nije to meni promenilo apsolutno ništa. Ja znam Joca, meni je Joca, ono, retko kog gotivim, ali ono, on je jedan od ljudi za koje bar ja, ono, možda grešim, ali to je neko moje mišljenje. Strašan je momak. Mislim da je dobar momak, vidi se da nije glupander, ono, mislim, nisam ispratio u potpunosti celu priču, znam da ima 25 godina, čovjek završio fakultet, radi itd., to je za mene sve ono... Ima i dete, zato ima i dete kad je gledalo što si uradio bezobrazne, čem bezobrazne. Koje dete? Zajebno. Na merenju kao merenju, mislim... Zašto te pitam to, ono, kad neko ima toliko iskustvo koje imaš ti, ono, 25 mečeva, to je ozbiljna kilometraža, znaš. Mislim da to... On već na stare-downu, znaš, osjeti neku energiju. Si osjetio ti nešto? Pa nisam osjetio energiju u smislu sad, usro se, nije se usro, to nisam osjetio svakako. Mislim, vidi, stvari u tome... kulturnije. Može. Ne toliko Ako je ono u skladu sa pravilima emisije. Ne toliko da se osjetiš ono, da se ono kenju, nego ono, ja sam ono... Pa osjetio sam tenziju svakako kod njega. Ja s druge strane nisam imao tenziju, nemam šta da izgubim u tom meču. Jako prosto, mislim, ono, imam 11 poraza, da li će biti 12 i meni to ne menja apsolutno ništa. Neću to da čujem, ti si borac i ne može. Pa ja jesam borac, to jeste poenta. Pa naravno.
ono, ne jurim, znaš, nema poente da ja sad kao se nešto tripujem, čuvam skor, koji skor čuvam, molim te. To je smešno, brate, ja se borim, ono. Borim se sa kim god, samo mi je bilo bitno mi je ono, da bude bolje plaćeno, bitno mi je da se borim na višem nivou, ne želim ono da radim neke bezveze mečeve i to je to. Burazer, sad si baš bez veze meč uradio. Bez veze za vas. Ćelavi. Ne za nas, meni ste, mislim, drag mi je, baš mi je dragi, dobar je, pozitivac je, ne kažem sti loš. Jeste, top. Nismo se do sad, žao mi što nisam u sali da vas prebijem, posebno tebe, mali Ćelavi, znaš. Da, sad ovaj meč, idemo na njega, izvini, brate, već nerviramo i onaj smrad što nije došao, onaj krakati, odvratni. Mečeve što ste radili, jebi ga, ja vas znam sad zbog ovog pedera, Save i... Nije, Savo je peder, ne, Vaso je peder, Savo je dobar dečko, da. Ali onaj dečko s kojim si ti radio, ne znam ko je, a ne zna ni on ko je. Vidi, morao si da ga pojedeš. Da li si imao tremu, da li te nešto pojelo, razlačio se 3 runde, on ništa ne zna, samo je borac, on samo ima muda, ništa ne zna. Malo si iznenađen ovim. Ali Voja je bio prošle godine finalista. Čega? Finalista lige. A on ništa ne zna, samo ima muda. Isto izgubio na pojene. Nismo rekli da je ovaj pojas praktično tvoj šampionski prošlogodišnji pojas MMA lige. Kako bre pojas, koliko imaš godina? 20. Sa 20 godina imaš pojas? Sa 19 sam go. Samo belt. Sa 19 sam ga osvojio. A reci mi, koji ti je trenutni skor? 17-3. 17-3. To je ozbiljno skor za amatera. Pa ništa, sad ćeš polako u penziju, a? 20 mečeva. 20 mečeva, to je već ozbiljno. To je to je sad sljedeći next step je profesionalizam. Obzirom da imaš 20 godina... Tvoj meč, Ročko, izvini, da se vratim samo na njegov meč. Tvoj meč, mogo si bolje da ga odradiš u svakom slučaju, nije bilo strašno. Kako je tebi delovalo? Pa iskreno... Protivnik i cela borba? Pa borba kao borba, mogao sam bolje, ja nisam zadovoljan kako sam radio. Mogao sam mnogo više u stand-up jer sam tu baš napredovao ovih zadnjih meseci od Bahreina. Pa sa Savom, sve sa Savom radim. Sve od... To je baš odvratno što rekao sve sa Savom radiš. Fuj. Moram, on je coach. Fuj. I to sam mogao više da pokažem da sam tu napredovao, nekako i smer i tog borbe išao na taj parter. I on je nekad klinčovo, skratio distancu, ja sam i dole sam radio Grand and Pound i mogao sam onoj drugoj da prekine sudija, ali nije, mislim što je meni i dobro u suštini. I tako, ali mogao sam bolje u stand-up da radim. Malo mi se klizalo tamo kad sam bacio onaj high kick i tad sam proklizao i tu sam se malo uspaničio, rekao da me sad ne kontrira nešto i da izgubim tu na neku glupost i tako, jer mi se dešavalo to i jebi ga. A reci mi ova Jel niste ranije radili? Ovo je prvi put da ste radili? Ne, ovo je prvi put. Njega sam upoznao u Bahreinu, a su bili u Cimeri. Jesi imao malo pritisak i možda zato si odigrao malo, da kažemo, na siguricu taj meč? Da li si imao da ne bi izgubio njega? Ima i toga, iskreno, malo do toga mora da se zna ko je bolji, ali znao sam kako radi, šta radi, znao sam da sam bolji od njega u svakom segmentu, ali opet je malo neartikulisan i ovamo kad je radio u stand-upu je ono neatipičan, baca, ne znam, ruke, noge u isto vreme i to. Ja zbog toga kažem, on meni izgleda kao mater, kao da ništa nije znao. Zato vi kažete sad ja ne... Napravili na svetskom prvenstvu da, pobedio tamo čak nekog, da. Jeste pobedio, ali je pre toga napravio problem nekom Kazahstancu koji ima iskustvo, baš ozbiljan borac. Napravio mu problem... Zato što je možda hrabar. Pa ne znam, uleće s promenama garda, radi sve što, da kažemo, školovan borac ne radi, tako kažem. On ima neki svoj stil. A što se tiče ovog Aleksića ovog, joj, brate, znaš da sam bio tu u hali, sigurno ne bi pobedio. 100% ne bi im ja dao da im dao pobedu. Zato što je 10 puta bio bolji, nije, lažem, on je strašan isto. Ko je onaj dečko? Dobro, Vek je radio tu i kategoriju veće, on ima 80 kila da, on je baš i pričao, zato što je Ogi trebao da radi 7-7 i onda se nema ljudi, on je nešto se razboleo i onda je Veki digao kategoriju i on imao na dan meč imao 80 kila. Mislim, a ovaj lik imao koliko, 84, još je vratio i jači je bio Vekija. Ali ovaj lik isto, hrabar. Jeste. Hrabar, stand-up, hoće se bije, ruke nisko drži. 10 puta je ovaj konj školovaniji od njega i bolji i nije mu mogu ništa. Tačno se tiče kile problem. Da. Bravo, jer je probio kroz Vekija. 4 puta, 4 kila je teži, kako zove, 5. Nije, nemojte me sad vratiti za 4 kila. Šta je 4 kila? A dobro, ali opet je...
I Veki mu je pogodio par puta, baš dobar Ali gledaj tajming. ovo, ti si sad amater i ako te 4 kile tangiraju sad, šta će biti ako budeš profesionalac? Ja da se bijem ne mogu. Pa mislim ja to, ja i neki... Pa naravno, ti nisi pička, Veki je pička. Nije ni Veki pička. A dobro, nije pička. Vaso je pička. A nije, nabija malo sebi pritisak i tenziju. Morao je da pobedi onog zato što je mnogo bolji od onog. Dobro, tehnički Prelazak jeste. iz amaterskog u profi, verovatno im stvara u glavi ono ludilo. Da, fizički on se ne ostaje I na on je fiziku. pobedio na onaj MFC, onaj lik. I radio Jeste, on je a? dosta mečeva, da. Pazi, Nije onaj- ja se tog dečka sećam, u Sekutor je dolazio i nije nešto da mi je pao u oči uopšte. I vidim ga odjednom u oktagonu sa Veljkom i ja ga rekao, znam Veki kakav je, da je trenutno jedan od tehnički najboljih boraca amaterskih. I baš me iznenadio meč. Baš je dobro taj momak. Ja sam znao da će Veki to da bude tvrd meč, jer ovog znam sa Vrbasa. A ti ga znaš, Da, radio on takmičenje, sad ne znam. Baš je Mi smo tad čvrst. bili juniori. Baš je čvrst. I to je čvrst i znao sam da je jak i da hoće Kako se se biti. zove momak? Daniel Strojel, tako nešto. Vidi, Daniel malo ja Stroll, preterujem sa ovim konjem, zato što ga gotivim, sviđa mi se njegov stil, stvarno je dobar, stvarno je vrh. Već sam pojio bi ga tamo jebote, imaš bre, slušaj ugao, nije jednom ušao u nogi, jeste u stvari jednom i nije ga Uvete mu srušio. je bre, Jeste, 2-3 srušio puta ga, dobro, da, ne jeste. uhvatio mu je tajming perfektno, a srušio ga 2 puta Veki. Da, i ono uleto mu je još leđa jedno i sve. 3-4 puta, ali dobro se ovaj branio, da. jaki. Ali gde trenira taj momak? Ko je taj momak? On je mislio, on je Gavrilo Princip Da, na da, Vidikovcu, je to. Aha, Jeste. pa dobro, dugo Sad ne ne znam da li postoje. stalno tamo trenere, Ne na primjer znam, dolazi... Ali oni nemaju trenera. Ko je bre Gavrilo Princip? Ja se njih sećam od 100 godina bre. Da, oni u tvoje vreme su Oni nikad izlazili- nisu imali bre nekakve trenere, borce, nešto da Imali ih je... su uvek ono neke, da kažeš, prosječne. Amatere, to, I, da. ali imali A ne, su ne, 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 Aleksa niste me Mali razumeli, ne vređam klub, došao, ljudi. da. Ako se Koji sjećaš, Aleksa? onaj Aleksa Mali što je imao dobar Grand and Pound, što je posle kod Aleksa mene Bosnić. radio Bosnić. Da, taj Radio dobar, taj je dobar. profi meč za Sinđu, za mene je radio. Radio ispred Delta City. Ispred neki Delta dan, City. da se sećam. On je da, nije ni bit, on iz Gavrila... Ali taj on je Gavrilo Gavrilo Princip, Aleksa jel ima Bosnić, neke visoki, ono, trenere? žilavi, Ja se plav, sećam njih sa kratko turnira, ošišan. nikad nisu imali Radio neke... Jitsu, ono, Lutador neki, da tako Pojavi neka se priča je bila. uvek iz... Znam, Dobro, Znam. 70 kilo. dobro. znam. Bio je Šta je baš sa dobar. njim? Pa ništa, trener jiu-jitsu, odradio meč, spremao trenira? se kod mene, Ma, potencijal. slušaj ovo, spremao se kod mene, odradio meč, pobedio ovako meč Na Zlatiboru, na Zlatiboru, sećam se. oslušao sve u meču i nikad mi više nije ušao u salu. Pa ja Nije- mislim da su to ti Pa kome ti si verovatno je probao. do mene. I nikad, neće radi MMA, ja ga zvao, on kao, brate, ne mogu, radi, on inače radi i ide na jiu-jitsu povremeno, kod Mateja u... Stani, moramo da ih pitamo, kako si ti počeo sa MMA-om? Ti imaš 20 godina sad. Da, pa sa 15 21. godina sam ja krenuo. Pa od uvek sam volio to borilačke sportove, Jesi trenirao prati nešto pre? to. Nisam ništa, malo Čekaj, nešto. da li na ulici se računa kao borilački sport ili kako? Se Staj, gde si ti, iz kog si ti kraja? Kod Stefije cviće. Pa da, znači ti si A 100%. znaš To je- Stefija? Znam Znaš Stefiju, ga iz da. kraja, a? Jer kad si ga upoznao je bio 90% do 100%. 100, uvek uvek je, je znači, Stefija uvek je. bio A 100. Negučić ili Negucić? Nego cići. Reci mi, šta si prvo počeo treniraš? Pa kao klinac nešto kao fudbal, ali me to nije zanimalo iskreno, a nije me ni zanimalo sad neki sport da uzmem i da treniram, više sam volio tu da blejim, da se zebavam po kraju. I onda sam vidio tu nekog lika, on je još godinu dana mlađi od mene i ono nikad nije bio, on sad, čudno mi je bilo da on trenira neki borilački sport. Ja vidio ono slike i pitao ga, rekao, gdje treniraš ti? Kao on, ba evo treniram MMA kod... U Car Dušan Silni, ja rekao, gde je to? Kaže, tu kod Pančevca, to mi 5 minuta od kuće. I ja njega kontaktirao, kaj mi odvedeš na trening, da mi pokažeš kako šta. Otišao prvu CDS, sa Savom krenuo, prvi trening i gde on tu i Šta ja. ti kad si odlazio na prvi trening? Šta si mislio će se desiti? Si mislio da ćeš Pa iskreno, zavesti red tamo ili Pa nisam. kako si otišao? Koje su očekivanja bio? pa ne znam, iskreno, samo sam naučio, bilo mi je to, volio sam da naučim da se bijem, kako, šta i to. Nisam zamišljao da ću sad da treniram ne znam ja koliko Ne, si i da zamišljao se... na prvom treningu da na prvom sparingu ćeš dobro da prođeš, kao da ćeš se pobiti dobro. Pa to sam, da, svi mi mislili. to sam mislio kako se zove. Sećam se, je prvo rvanje bilo, pa nisam mogao to da pokažem, ali već kad je bio boks i to, A sad je rvanje najjači segment. pa u principu da rvanje, parter i to, Grind. to mi je ono što forsiram A najviše. koliko je, znači, iz 15 godina, kad si radio prvo takmičenje? Sa 15, ja možda Odmah si radio? možda sam trenirao pola godine i toliko. 21. januara sam krenuo i onda nisam trenirao jedno, da li jul i avgust, nešto nisam mogao.
I u oktobru sam odradio prvi onaj amaterski, da. I to naš je bilo smešno, otišao drug, jiu-jitsu trenirao. I sad bilo kao jiu-jitsu takmičenje, da li u onom Teogenes, nemam pojma šta je. To su oni manji turniri. Da, manji turniri. Pitao me, kao ima kao trojica, kao ćeš ti da radiš kao takmičenje, da spojimo kao turnir MMA. Ja rekao, hoću, nikome nisam tad ni rekao, ni Savu, nikome. On rekao da idem na jiu-jitsu. I tad odradim i pobedim, osvojim to takmičenje, imao 2 borbe. Prvi dobijem na poene i drugi isto. Tad me lik uhvatio triangl i trpeo sam minut i po i pobedim ga na poene. I posle toga odradim Vrbas, odmah sam hteo, to me zavozalo, čim sam osvojio, odmah sam hteo, opet izgubim u decembru od nekog lika, tad je on bio najbolji borac, osvajao je. I to prvi poraz? Stefan, tad mi je prvi to bio, da li se zvao nešto Stefan Vekić, mislim taj lik sad nije treniran ni ništa, ali tad je bio baš dobar. I on me pobedio i posle toga sam izosvajao sve, i grappling, i ovaj balkansko, i državno, i sve. I kako se zove i ovo sad drugo kad je bilo u Bahreinu. A kako si ti? Odakle si ti uopšte krenuo? Ja sam trenirao svašta, kad sam bio mali, trenirao fudbal, plivanje, karate, tamo, vamo. Nakon toga sam, prvi borilački sport, prvi koji sam trenirao je karate, ali prvi kontaktni borilački sport koji sam trenirao sam boks, tu sam uradio par nekih amaterskih, bukvalno amaterskih mečeva. Trenirao sam u Leskovcu dok sam živio kod svojih roditelja, da. I kako se zove odradio... Znaš ovog Keculu? Kako ne? Mihajla, kako ne? Pa vi ste isto godište. Trenirali smo, ne mogu da se sjetim da li smo trenirali u istom periodu, ali smo trenirali u istom klubu kod Bože Đermanovića, predsjednika Kickbox Saveza Srbije. I nakon toga sam se sa 18 godina preselio u Beograd. I znaš gde sam krenuo prvo da treniram? Kod Džakića. Zato što sam živio na Galenici. Bravo je, Dule Džakić. Trenirao kod Džakića možda godinu dana, eto. Kako je bilo kod njega? Kod Džakića? Pa šta znam, brate, za mene u tom trenutku to nije bilo loše jer ja nisam znao ništa. Čak šta više, došao sam iz tog udara. Znači bio sa Džakićem na istom, ni on nije znao ništa. Šalim se, Dule je naš brat, iako ga ja gledam kao sestru. Bukvalno sam došao kao neki lik koji je trenirao boks, kickboks, bolje što se MMA-a tiče, u tom trenutku sam imao osjećaj da bolje da nisam trenirao ništa nego što sam trenirao boks, kickboks, jer sam bio totalno, jako mi je dugo trebalo da prebacim samo težište, da sve to transformišem za MMA. Na početku sam došao, takedown defense, 0 od 1000, brate. Kapiraš, ja stojim i čekam. Znaš šta me zanima? Meč sa Truščekom, to je jedan od retkih mečeva tvoj koji sam gledao, ali ozbiljan meč bio Buras. Čekaj, Preskočio sad. Jebi ga, mene to zanima. Čekaj. Vidi, Truščak u Vratit ćemo se na Truščaka, znali. Znaš, sad si preskočio 25 mečeva. Boli na kurac, pričati šta će. I nakon toga sam, bukvalno, ja ne znam da li sam trenirao mesec dana. Odradio sam prvo takmičenje, Fight Games u Vrbasu. Tada se sećam da je Stefi Negocić radio isto prvi meč. Bukvalno na isti dan smo odradili iste mečeve. Tako je, da. Odradio sam 3 borbe, ne veruješ. 2 pobedio na giljotinu, 1 na neki ground and pound, šta je već bilo, kapira, ja kao kickbokser dolazim tamo, davim ljude, znaš ko je to Seljana, ne znam kako ti objasnim, brate, uhvatim ga, nema kakav gard, polugard, to ja ne znam ništa. Šta si rekao, posle koliko treninga? Mesec dana treninga MMA, ali sam pre toga, da kažeš, trenirao 2-3 godine stand-up. A kakav ti je bio motiv posle toga, kad si vidio da možeš? Bilo to je to, postrek neki. Da. Ili je bilo stvarno iznenađenje, obzirom posle mesec dana radiš MMA? Mesec dana treninga, ja odem na takmičenje, pobedim 3 borbe. Mislim, 3 borbe, kakve god da su, ali u tom trenutku za mene, ja nisam znao ništa. Čuo da je neko posle mesec dana odradio takmičenje s 3 borbe. Da ga neko nije bacio dole i odmah znao. Bacali su me, ja sam ih davio na neke giljotine svoje, nešto. To nisu ni giljotine, ne znam kako da nazovem. To je to. I nakon toga sam prešao kod Jove Milićevića u Sekutar. Tu smo trenirali. A zato su se posvećali Džakić i Jovan. Ne znam, nisam ispratio. Pa Džakić je možda i posljednje mečeve, možda ne posljednje, ali jedan dobar broj mečeva je bio kod Jove. Jeste, dolazio, sećam se ja, dolazio Džakić. Džakić u tom periodu radio, sećam se neki FFC, tako nešto. I znam da je dolazio povremeno na treninge, pošto je Džakić imao neki svoj raspored treninga gde je trenirao, šta, kako, to već ne znam. Trenirao kod Jove, tu sam radio još... Ja sam odradio ukupno 7 amaterskih mečeva. Pobedio 6, jedan izgubio, ali stvari u tome što sam ja odradio to sve na 3 takmičenja.
kapiraš? 3 na jednom, 3 na drugom i još jednu tu posljednju koju sam izgubio amatersku i ono, neću da radim Smučio više si. amaterski, idem u profi. Prvi profi meč? Prvi profi meč 2015. godine. Gde? Koji Nekoj ivenski? Bosni nešto, ne mogu da setim kako je bilo i uglavnom nakon toga je krenuo Čekaj, gde si tad trenirao, tad 2015? isto u Sekutoru. Sekutor. Tad si Sekutor, znači tamo si krenuo Tako profi nešto. karijeru. Ne, Koliko dugo bio u nisam, Sekutoru? lažem. U CDS-u, u Sekutoru sam bio možda godinu i po. Pa dobro. Tu sam odradio tih par amaterskih mečeva i to je to. I nakon toga sam otišao u CDS i tamo sam upoznao Sava, trenirao sam to ono što smo pričali malo pre. To je prvi period. Koji period to je CDS? To je period pre nego što je Crvena zvezda došla u CDS sa Ickom. Aha, da. Znači, to je period kad je Savo sam ostao, Tako je. sam je bio i on je podigao taj neki novi CDS i onda se priključio vaš klub. Tako, i onda smo se tad svi spojili, trenirali zajedno sve do Ahileja, pa Ahilej i onda Fight Company sad. Koja ekipa tad bila? Savo, Cveja? Misliš na taj period kad sam ja prešao tek u CDS? Možda i nije bio to. Nije, kad Cvele tad nije trenirao ništa, ja mislim. Trenirao je Savo, trenirao je Jarić, Greg Rego, Kanadjanin s kosom. Da. Breberina. Luka Breberina, dobro, on trenira sa svima. To je to, tih nekih, da kažeš, značajnijih koje sam ja znao. Bio trenirao onaj Viktor. Ne znam da li se sećate Viktora. Da. Viktor, Krav Maga. Da, bravo, Krav Maga. Uglavnom ta neka ekipa od Kamenog, ali ono, to je bilo jedini koji su radili ikakve mečeve, smo bili ja i Savo. I to je to, i nakon toga su došli i ostali. Kao u inkubatoru što pomenju Mirka mi Kameru. To je realnost. Pa mislim, realnost, da. Da. Realnost, čovjek je ono najduže. Kako je bilo u tom periodu? Ono, koliko si dobio znanja od Kamenog? Ceo taj njegov sistem treninga? Šta si pokupio u Sekutoru? Šta si pokupio u Sekutoru? Ono, nešto najkvalitetnije što si primio i sad? Sekutor je verovatno kao i sad, ja nisam tamo trenirao godinama, ali pretpostavljam da i dalje, bar što se tiče amaterske scene, okrenut više parternim tehnikama. Ja sam trenirao parter, ali ono, bio sam sve gori i gori. Kako to, bre? Pa nemam pojma, brate, ono. I ovo pričat ćemo posle na treningu, i ovo. Mislim, jako prosto, ja sam trenirao parter tih prethodnih godinu i po dana pre početka svoja, da kažeš, profi karijere i prvih 5 mečeva sam izgubio 4. Sve na gušenje. Sve do jednog, brate. Šta god da se desi, ja upadam u gušenje ili u neku polugu i vidimo se. A kakva je razlika kad ubaciš udarce? Pa ne znam, mislim, valjda sam bio toliko loš u parteru da ono... Jer kod Kameno je ozbiljna razlika. Ne, pričam za period dok sam trenirao pre Kameno. Kapiraš, i dalje sam bio orijentisan više udaranju, bio sam neki borac koji ono tu nešto zna da udara, kad ga bace, to je to, vidimo se. A da li si bio završavan zato što si se više uplitao u tu igru? Da se više dole nadmećeš, nisi se plašio, si radio godinu i po dana? Ne, uopšte nisam ja želeo da budem u toj poziciji, nego se to jednostavno tako desilo, jebi ga nedostatak znanja u rvanju, distance, to ništa nisam znao, kao ja udaram, a zamisli da treba da se borim protiv lika koji hoće da me ruši, ja kao udaram, ja ne znam da držim distancu, ne znam da se krećem, stojim, čekam ga, ono, ko da čekaš, ko idiot i to ti to. I nakon toga sam došao kod Kamenog se to promenilo dosta, jebi ga, on je tu ubacio neke delove, neke spojnice koje su mi bili potrebni za početak da malo smanjimo te takedownove, brate, na polovinu bar, da odbranim neko bacanje i to, ako dođem dole, kako da ustajem, više, ne znam kako da nazovem, više MMA jiu-jitsu, MMA rvanje, nego što je sama jiu-jitsu i sama rvanje. I onda mi je to pomoglo i nakon toga sam trenirao podjednako sve, ali opet, znaš, verovatno sam manje talentovan za jiu-jitsu, meni danas to slabije ide. Iako, ne mogu da kažem, vidi, ja ne volim da radim jiu-jitsu. Ali drugi je pristup kad su udarci, ono, u pitanju, BJJ, parter sa udarcima, totalno je druga dimenzija. Na primjer, parter sa udaranjem mi je do jaja zanimljiv, ali jiu-jitsu kao jiu-jitsu, nemam pojma. I to Kameni baš forsira, parter, ali s udaranjem. Tako, pa mislim,
u tom trenutku, verujem da i sad, ta škola od Kamenog je bila zasnovana na tome. Malo. Šta dobio si neku lovu od Kamena, pa hvališ Kamena? Ma ne, kakvi priča samo kako jeste, nakon toga sam ja još napredovao. Jebi ga. Mislim, ja kažem, on je Što se tiče liste, šta on imaš je od Kamena? top, sve to odradio s tim što sam u jednom trenutku došao sam u stadion gde ne ide više prednji direkt double leg ground and pound. Moralo da se ode još korak gore. Znaš, i onda... Čekaj, tad je posle i ušao Icko sa celom ekipom. Kako je onda da kažemo, taj prelazak, spajanje dva kluba, kako je to odredio? Šta je Icko promenio u sistemu treninga? Icko je promenio... Po meni Icko je jedan od trenera koji ima najbolju energiju na treningu. Ono ume da on dolije tu ulje na vatru, puca svaki trening. Sećam se, ti treninzi rvanja su nam u principu bili uvek najteži treninzi u toku nedelje. Koliko si napredovao u rvanju, obzirom da si tu bio najtanji? Dosta. Icko mi je dosta pomogao što se tiče rvanja i sami ti treninzi s njim. Jebi ga, ja se sećam ne znam, sparingujem sa Stefijem, što sam s njim stalno sparingovao zbog kilaže itd. Brate, na početku ja sa Stefijem u klinču, ja osjećam da imam 0% šanse. Dok nakon 6 meseci treninga kod Icka malo se tu poboljšala tehnika, poboljšala se kondicija, izdržljivost, malo snaga u tom specifičnom delu rvanja i onda već nakon nekog vremena smo došli na ono da ja mogu da radim nešto s tim čovekom. Eto, otprilike to neko merilo mi je bio Stefi, jer me na početku baca me ko krpu po sali. A kad si najviše napredovao? U kom segmentu? Kad si sazreo u nekom, gde si bio najtanji? To je rvanje, je li postoji neki moment gde si odskočio? Gde si osetio da si baš odskočio? Pa osetio sam da sam odskočio opet u stand-upu. U tom periodu u CDS-u? U CDS-u sam najviše odskočio u rvanju. U rvanju? Rvanje ground and pound. I kako je posle sledeći segment Savo kad je preuzeo treninge, taj njegov koncept treninga, u čemu se razlikuje od ostalih? Pa, Savov koncept treninga se razlikuje po mom mišljenju po tome što je napredniji. Napredniji u smislu, ne znam, pravim paralelu. CDS, prednji direkt, double leg, kontrola. Stara škola. Tako je, stara škola. Dok Savo je samo unapredio sve to za korak 2, 3, 4 unapred. To je to, mislim, arm trapovi, wrist control, slične neke stvari. Kako si rekao? Wrist control. Arm trap. Znaš da ja ne znam šta je to? Arm trap. Ne možeš da mu objašnjaš jer je to stara škola. Bibi, ti si Ne možeš, to je kameni, brate, ti ne mu objašnjaš. A reci mi ovako sad, Vojček, ti si u isto to vreme bio tad. Koje si ti godine? Nije, on je kasnije došao. A bio sam tad kad ja sam došao u CDS baš kad je bila najjača ekipa. Tad je bilo 20 profesionalaca, samo što nisam trenirao tad sa njima normalno. Tad je Savo držao amatersku grupu i posle je bila sekcija, ne znam, boks. A jel se uplitao Icko tu da nekada držite rvačke treninge vama toj mlađoj kao amaterskoj ekipi ili je isključivo bio... Isključivo, mislim da ja znam da sam na 1 ili 2 možda treninga otišao kod Icka dok sam bio u CDS-u. Da je više bio za profesionalca, a Savo je držao tad celu tu amatersku ekipu i to. Sad ova ekipa sada koju trenirate amatera, jer to od tad se drži ta ekipa? Pa nije. Nije, to se stvaralo? Stvaralo se. Neki su, na početku je bile nas tu, ne znam, 5, 6, 10, aj kažem, i onda polako kako su, vremenom je to A normalno, neki su otpadali, neki su se priključili. A čekaj, da kažemo do posljednjeg dana CDS-a tog, dok kad niste prešli u Ahilej, koliko je bilo tih amatera, tih, ajde da kažemo, potencijala? Pa bilo je, sada te ne slažem. Sam čuo bio neki veliki broj da je amatera prešli. Bilo je 10-15, pa i u CDS-u smo osvojili bili jedne godine za najbolje... Bilo je, ne znam, za juniore, kadete i za seniore, sve tri moguće. Sve tri moguće organizacije, ove bre, ove Gagi. Ma da, sad te Gagi. Oni jeste tu, da sad sve osvojeno tad bilo i onda polako u Ahilej kad smo prešli još je bilo ta da kažemo ekipa i sad je bukvalno smo te stare ekipe, ostao ja i Veki sam.
Samo ti vek. Od te prve ekipe iz A CDS. kada je se Mićović? Pa Ogi se priključio u Ahileju. Dobar Ogi. Ahileju. On se priključio naknadu u Ahileju. Kad smo mi došli u Ahilej, pa ne znam, posle jednog mjesec, dva on je došao. Nije, on je naš. Pa dobro, Kako naš, ti si naš. Vekija smo izbacili i ovaj Hilej, to je to. Sve ćemo i Nije ono karati. Ahileju, ovaj Mićović isto naš. Znam. Isto naš. Da, Ogi je dobar isto. I ovo za u malom džubretu sam rekao, ne tebi, već Veljko. Veljku sam rekao isto dobar, gleda. Uskurčio se, dobar. Ma pičkali ti, mate, ne mogu da psujem sad, nisam takav. Nastavi kuva. Ništa, ne, a sad evo paralela, ima čoveka koji ne voli da radi džiu-džicu, a ti si opet ideš po svim onim klubovima džicerskim i ja sam te vidio barem na 3-4 mesta, ideš i u Templan. On si takmiči u jiu-jitsu. Da, i takmičiš u džiu-džici. Pa ne znam, zanimljiv mi je taj grappling, ono, kako... Radiš kimono? Radio sam i kimono i takmičenja smo osvojio sam 2. Ne znam šta je bilo u klubu. A nije kimono više voli da radi više voli mnogi, ali to mi je čisto bila želja da se oprobam u tome i Meni je to odvratno, ja sam jednom obukao kecelju, nikad više u životu. Da, meni je Kecelja, mi smo zvali kecelja. Badem vantil. Ja jedini put kad sam obukao kimono, sad sam zakupio kimono, bio $300. Odem na jedan trening. Lako je tebi kad odeš za 3.000 mečeva. I ja bih kupio da imam pare. Slušao, stavio Keva u mašinu, izvučen ga iz mašine do ovde, žut po žuto. I na tom treningu, tačno se sećam, bio sam radio s nekim likom s kojim sam, što je najjače od svega, ja bio u džiu-džici 50-50. Na tom treningu s kimonom čovjek me završi 10 puta, ja gledam, ono, ne znam šta se dešava, totalno sve drugačije, nema veze sa životom. daš malo. Koliko si, da li znaš, pošto si imaš 17-3 skor u amaterizmu, koliko si odradio grappling takmičenja? 40, preko 40. Preko 40, to je znači otprilike preko 100 mečeva. Pa da. Preko 40 takmičenja? Ne, preko 40 mečeva. Mečeva, misliš takmičeva, gledam kad je. To se nije organizovalo kod nas posljednjih 20 godina. A dobro, sve ukupno, znači ti imaš nekih 60-70 mečeva. Pa tako, radio sam i kickboks i rvanje. Šta ti misliš, pošto Savo će da pređe kod nas u klub? To smo se dogovorili sve, znaš. Savo će u ludnicu dode, znaš, Savo je deda bio tamo u ludari, Čale mu u ludari, bit će on u ludari, onda jebi ga, Savo ne može sam i pređe kod nas. Češ ti da dođeš na kod nas? Pa brate, ako pređe Savo. To ti je ono jedini odgovor koji možeš da dobiješ. To ti je to, kupio si 20 amatera. To ti je to. Ne, u tom trenutku taj prelaz CDS-a Hilej bilo je stvarno, ja se sad setio, bilo je 5-6 tih, da kažeš, glavnih i još 10-ak, ono, da kažeš, sekundarna ekipa, ali su i oni bili dobri, kapiraš, ne ono na početku, oni su već imali su po 3, 4, 5, 6 mečeva. Čekaj, si ti odmah prešao pošto je bile dve tranzicije, tako, iz CDS-a u Ahilej. Prvo su otišli profesionalci. Kume, samo sekund. Savo, evo dogovaram se s Malim, ako ti pređeš kod nas, kad ode Vasu u ludnicu, da će preći on, jel može? Može. Hvala, čao, brate. Ajde. Ne znam da je live. Ajde! Prvo su profesionalci prešli, tako, prvo ta neka ekipa, a Savo je sve nešto, nije u prvom momentu Savo prešao, tako? Nije, Savo i Ankela su ostali, kad je prešlo, da, Savo i Ankela su ostali i ja sam ostao sa Savom tad kad je prva postava prešla u Hilej. I onda Savo kad je odlučio da pređe tamo, ja normalno sam ga pratio kao i svuda. Svi su čekali ono. Savo kad je prešao sam ja sa njim u Hilej. I ja i ostali klint, to je drugari moji. Šta ti se kod Save najviše dopalo kao kod trenera? Pa, iskreno to što je posvećen i nekako ima taj odnos i mimo treninga sa nama, ne bilo šta da meni trebali mojim drugarima, on je tu i što je posvećen i non stop je tu sa nama, ne znam kako to drugačije imam odnos. Imaš neki životni mentor, nije samo dođe, održi trening i vidimo. Stvarno je odličan, ja ga ne poznajem, ja sam malo više pričao s tim u emisiji prošle kad je bio i stvarno je, baš mi je ono što se kaže prijao, super je, baš je super. Za razliku od onog Retvarda Vasa. Dobar je Vaske. Da, dobar je Vasa. Znaš da će on stvarno završi u ludnici? Neće. Mora, brate, mora, pa takav mu koren, brate. Nemoj s njim se družiti. On je manijak. Samo da dođe do 100 plus i direktno u ludaru, 100 mečeva, fali mu još 30. Znam to kad će da se bori? Kod njegov tata do 72. Sad, šta si ti postavio pitanje za
Za Savu trener. Ne, Savu kao vezano trener, za da. Savu. A reci mi kad je krenuo ovaj novi sistem lige i ovaj pojas, jesi ga pikirao odmah? Jesam, odmah sam ga... A kakav je osjećaj imati pojas sa 20 godina? 19, pa odlično osjećaj. To mi je onako, ne znam, možda i najveće ono dostignuće koje sam uradio. Baš mi ono znači pojas što sam ga osvojio. Jer si pikirao i ove godine s 2 komada, a? Pa, Čem. to će pa ne znam, iskreno, Division. ako ne pređem u profi i to, mora da idem sa Savom i ostalim trenerima, ako ne pređem u profi, možda Koji će su još treneri? Izvini. Pa Savo, Vaso, Jankela, Krle. I da, ja napomenem Dejana Zabunovića, sad sam kod njega skoro prešao na jiu-jitsu u Temple. Ten Planet. Aha, pa vidiš, to njega dečka sad. ne znam. Čuo sam da... Da, on je Link mi baš priča u da je dobar. jiu-jitsu, ono, high level, ubica. Onako, posvećeniji tip možda i jiu-jitsu ja najposvećeniji. najposvećeniji. trenutno. A kako je bilo iskustvo ovo Bahrein? Fenomenalno, baš to mi je S kim stižeš značilo. tamo? Koše sa Olimpom. Praktično napravljena je kao neka reprezentacija Balkana. Ali na kraju je bila reprezentacija Srbije Samo onaj teška sa jednim štedija. Slovencem. Da, i ono, šta si očekivao pre nego što si otišao tamo i kako ti se činilo celo to takmičenje, celo to iskustvo? Pa meni je ono bilo brutalno, iskreno, nikad nisam, baš sam se osjećao kao da radim i da živim to MMA, sve mi je bilo fenomenalno, od borbi do organizacije, nikad nisam imao priliku, bukvalno kako sam gledao kad su se borili oni na KSV, meni to isto delovalo samo ono amatersko. Da, ono što ne znam ljudi, stvarno je bilo kao KSV. I za neke možda to bio i stres od devojka, prvi meč što je radila. Zamisli devojka koja nije radila meč A koja je iz nikad iz Srbije, zamisli izlazi na KSV. Ali KSV je izlaz bio, bukvalno. A što ste vodili? Ko je tamo? Pa nemaš mora. niko, koga ćeš da vodiš? Nema niko. Kako su roditelji reagovali kad si rekao idem za Bahrein? Podržali me, mislim, nema šta, oni tu se i ne pitaju. Pazi šta pričaš, roditelji će gledati. Kjevoj, čale, jedan. Koliko si mečeva imao tamo? Dva. Kako je bilo? Pa bilo ja, i pre toga ja sam Tamo hteo... ste vidjeli baš da su ovo Da su to je ono ubice, svetska klasa. Čekaj, si očekivao, pošto se ovde na Balkanu mi kao vodimo kao najbolji amateri, ja si očekivao da ćemo doći tamo i da ćemo izdominirati? Pa iskreno i nisam očekivao, jer on je izašao onaj žreb s kim radim i to. I znao sam da će da mi bude težak meč sa Koga ste onim... dobili prvo? Pa, Kazahstan, ono pa šta. A oni imaju po 25 godina. Oni su amateri 20 godina. Da, evo, i on je osvojio ono treće mesto u Rusiji 2016. Ja tad nisam ni trenirao MMA, on je baš taj Rusija, da. Evropski šampion. Da, evropski, onaj, I još da. radi kao amater. Pa još, To je jedan idiot. da, i imaš sad je on šipku da ga otišao prebije. taj lik u Tiger tamo, ne znam komu, menadžer onaj, kako zove on, Peter Jana, da. Baš je onaj ubica. Ja i pre toga sam hteo sa Savom, hoću da uzmem nekog, da radim meč sa nekom ubicom, baš da vidim gde sam, a drugi lik da bude tu ko ja ili malo bolji. I taj meč me sa tim Rusem me malo podigao i dobio sam i samopouzdanje i sve. Krivo mi je bilo što nisam bio na 100%, sam bio i bolestan i to. Ima temperaturu čovjek, radi meč. Da, pa mi je limf, to mi je bilo Šta je krivo. bilo ispričane, molim? Pa ne, zbog vakcine one usrane. Ja primio sam kao da bi prešli tamo i ne znam, tad je bila liga u nedelja, mi smo u ponedjeljak išli na put i to. Izvini, zašto pregledam? A ko ti je bio, tada je Lim bio trener? Da. Pa što njega nisu boli umjesto tebe? A nije, jasno. Nastavi. Ne znam, mnogo puta boliko. I ja, kako se zove, imao dan temperaturu, ja rekao nemoguće, da li koronu, da sam dobio opet kad je u decembru, kad je bilo. I hvala Bogu, testirao sam, nisam imao koronu, ali sam imao temperaturu i u avionu mi je bilo loše, pio sam neke brufene, nešto, pio lekove i sećam se kad smo stigli tamo plus 40, meni hladno. A sam sve mislio da će do srede te da me... Ja mislim da se ti ustro. Da, evo, bit će da je to. Pa meni se to desilo, stvarno. Ja sam 40 temperaturu imao zato što sam se ustro. Nisam ustro, Boga. To ti misliš? Nije stvarno, ja mislim ono vreme, znaš kad su primali vakcine da su imali... Da, reakciju, ja sam to... Dobijali su one temperature. I u sredu isto sam bio možda na 50%, malo mi je bilo bolje, da sam plučkao na zagrevanju. Kuća mi se zatvorila. Na zagrevanju sam odradim kombinaciju, ja već umrem.
I prva runda je bila dobra. Krivo mi što dobro, nisam bio, ono, pogađao sam ga onih high kickovima 2-3 puta, srušio sam ga Srušio čak. si ga, I on da. mi pogodio onaj up kick u glavu, oni su rekli pre meča kao da nema, ono, da nema. Pa na kraju posle imalo. I tad mi je on ustao i tad sam se ono u crku više nisam mogao. Posto bio sudija neki Englez, oni nas mrze pederi. Ne znam. A drugi meč? A drugi meč sam radio protiv Arapina nekog i on je dobar i to je ono isto smo radili veću kategoriju, znaš da nije bilo kilaža pa je bilo, on je bio mnogo veći od tebe, da. 5 kila Bio isto i mnogo teži, veći znaš od koliko njega, bio. I s njim, kako se zove, i on je dobro, ima 6-7-1 na evropskom, ima i pojas u neke, mislim, Muay Thaju. I prva runda je bila tu i tamo, a i druge dve sam ga ja izdominirao, srušio ga i dole ga. I tu si bio isto. I tu sam, Mislim, ali mi je bolje bilo, da, Bolje da. je bilo, ali si tu Da, bio... i ono kad smo bili u klinču, da li što je on bio veći i jači ili što sam ja bio umoran, osjetio sam da je baš bio, da je bio jači od mene, ali uspio sam te dve druge runde da ga srušim i dole, da ga zadržim i Nemoj pobedio da ga. mi se pokvariš šta što ću ti kažem. Ti shvataš 20 godina, imaš pojas, imaš jedno preozbiljno, to je svetsko prvenstvo bilo. Pa svetski Da, kup, da. da, Svetski kup, znači imaš jedno ozbiljno prvenstvo, imaš 20 mečeva, 20 godina. Češ što da te prebio? Može. Pa ne može. Gde je Gagi, Imaš verujem, ozbiljno koliko- iskustvo, bre. Koliko trenera, brate, ono... Dobro, bukvalno ne bi bilo smemo te smisla hvalimo, samo pošto smo ono da se konjak toliko hvalili, cima mi se bez toliko pokvario. mečeva. Ne sme To je se nerealno. pokvariš. Ne sme se pokvariš, moraš da još 300% daš. Šta sanjaš? Šta bi volio da napraviš? Pa, Veliko. pa iskreno, cilj mi je taj UFC, da odem, da budem što bolji borac. Samo da odeš. Pa i tamo dosta da napravimo rezultat neki da sad... A koja kilaž? Sad radiš 6-6. Pa iskreno to sam pričao i za profi, i sa Savom, i sa Krletom, probao bi 6-1. I ono, i po gabaritima, i po veličini, dužini, mislim da bi tu napravio ono veći, kako zove, rezultat. Pa sad ćemo vidimo, ali na početku bi mešao sad ono tu kod nas, 66, 61. A ovako neki onaj... A ovako ozbiljan neki, ono, rezultat ozbiljnije organizacije bi 6-1 radio. Definitivno, ovdje za prvih par meča možda i Da. može 66, ali već Ali ono nakon već. toga, ono, jednostavno on ima Da, videli, 70... ovaj, na primjer, evropski 70. šampion što je radio 6-6 sa njim je Da, da. kao Aj, ja. da, Ma, da, Šta je bukvalno. nezgodno? Za 6-1 ne može nađeš protivnika. I 6-6 je U problem. celom regionu ne može nađeš protivnika. Toliko je Dobro, to je nezgodna bolje, to kategorija. isto maltene kao teška kategorija, tu malo napraviš u Da. regionu dobre mečevi, onda ode, ali tamo baš te čekaju ubice, u 6-1 su sad ozbiljni. Jeste. A dobro, za to se Pa spremaš. za to se spremamo, ne, to mi je... Čekaj, šta je... Ajde ti, evo sad, možeš za Trušeka da pitat. Jebote, znaš kako, Trušek mi je, on je iz onog vremena kad smo se mi borili. A kad je radio s tobom nešto izuzetno bio spreman, bar je tako izgledao da je izuzetno spreman. Kako da ne bude Gagi, si lud, brate. Šta misliš da je... Kako je tebi delovao ceo taj meč? Ono, kakva je bila taktika, pripreme, kako su prošle, kako si ušao u meč i kako je celo iskustvo te borbe? Vidio, Truček je pre meča sa mnom imao meč sa onaj Kuti Begaj, 2-2. A, ne znam, gledao I sam. uglavnom Truček je završio na giljotinu, ali je odradio nešto loše taj meč, bio je sav polupan nešto, ne znam gde je udar. Ja gledam, brate, sad ovaj lik ako dođe ovako na meč sa mnom, otkinuću ga, brate, a ono, Trušček je, ne mogu se opustim s Truščekom, brate. Znaš, nije zezanje, čovjek ima 90 mečeva. I ništa, onda kad sam ja vidio, 40 godina. Da, 39 godina. I nakon toga, ništa, tu zakaže se meč, ja krene sa pripremama i vidim ja bukvalno posle, ne znam, 10-15 dana tih priprema, vidim ja neka slika tagovana tamo, vamo Trušček, vidim ga Trušček praćka već, ono, vidim da ono, nije ni blizu toga da ne trenira, da će doći u lošoj formi itd. Još to što on kaže, vidi, pozeleneo je, isparava iz njega ono, hemija. Kad prdne zeleno izađe. To ti kažem, bre, čovjek 39 godina, ono, ceo život izgleda kao krofna i 39 godina Šta će on puk. reći, iz njegovog ugla? Pa misliš da ima šta da Ne kažem, pada mi mislim, na to je pamet da kažem da i mene ali mislim, prebije. ovo nije, vidi, ja ovo ne radim kao neko prozivanje ili šta Pa god. ne, nije ni ovo Meni to podcast smešno, nije. brate, ja sam uzimao steroide, to je, to, znaš, Ja nisam. Ja sam samo pio alkohol. Vidi se. I kako se zove, ništa, nakon toga došli smo do meča, vidio sam da je spreman, vidio sam da je ušprican jako, da je suv, znao sam da je spreman 100%. Ali ono, bio sam se pripremio dobro za taj meč, nisam imao nikakvih povreda što se toga tiče, sve prošlo top. Skidanje kila mi je malo teško ono išlo. Koliko si imao tatke? Imao sam 85 kila i skidao sam na 75 u 6 dana. Katastrofa, raspao sam se.
I ništa, meč ko meč, Kakva bukvalno... je taktika bila? Taktika za Tručeka je bila zbog njegovog onog Fili Shella da više bacam prednju, prednju jer ja bi ga on svaku zadnju ono slipuje ramenom, samo ga pogodiš, okrezneš ga i ništa, on tera dalje. To i bila je taktika da nikako ne dođem u parter. S tim što sam ja u prvoj rundi, ne znam koliko ste gledali, obratili pažnju, u prvoj rundi smo bili u nekom klinču na žici i ja mu kažem Ivice daj da te pustim, brate, se nabadamo samo gore, brate, pusti, neću se valjam ovde s tobom. A pričali ste, a? Da, i on kao ajde, ako me ugroziš, kao bacit ću ti. Rekao, ajde, nema veze. I ništa, tu krljanje na badanje 2 runde i nakon toga, vidio sam da ja sam se bio raspao, verovatno najviše zbog skidanja kila, jer sam pripreme odradio top, psihički sam bio top pred meč, nije bilo ono da sam izgoreo sad, znaš, imam puno mečeva, mogu da procenim kad sam se umorio na psihičkoj, kad na fizičkoj bazi. I ništa, bukvalno 20 sekundi pred kraj runde, već je bio jako veliki tempo, pogodio sam ga nekim laktom iz okreta, napravimo posekotinu na glavi, on je video, verovatno je osetio da mu ide, bukvalno je krenula mu lipti iz glave krv i on ušao dole me baci, ja kako sam pao, ko u živo blato, ostano 4 helta, brate. Još me on uzjako, eto ga, tu je došlo do izražaja njegovo iskustvo. On kad je to video, samo je krenuo ground and pound i sve snage dobio, boostovo se. Jer ima težak ground and pound, pošto je mnogo ljudi, ja mislim gasio u ranijim onim danima, sve će pravio štetu ozbiljno. Manje više udarcima, ali mi je bio jako težak s pozicijom, uvek zna dobro se postavi. Kukove dobro stavljaju. Da, kukove. Dobro nije rvač. Ja mislim da njegov... Rovan je boks, da. Dobar je. To je najteži meč u karijeri. Ma kako? Ko je najteži? Najteži meč u karijeri. Najteži meč u karijeri. To je jedini meč gde je neko došao i prebio me, Koji? Kad se borio u Rusiji, to mi je bio uslov da mi daju ugovor na 4 borbe Fight Nights Global. Prvi meč se borim sa šampionom do 77 kila. Znaš šta je ono? I ti prihvatiš. Ko ti tad bio trener da ga prebijemo sad? Ko? Savo Ivasu? Ne, Icko. Tad smo bili u Ahileju. Ali Icko, mislim, ja sam došao tu, rekao i radim meč. Sa šampionom. I kako ti se činilo, pričaj nam o celom tom, toj avanturi? Vidi, Fight Night Global je nešto... Kakva je organizacija, kakva je ruska publika, kakav je protivnik? Rusi, jebi ga, oni imaju neki svoj fazon. Bukvalno, kod njih nema toliko entertainmenta, ali s druge strane, ti ljudi koji dođu da gledaju te evente, to je ti vidiš da tu dolaze ljudi od po 60 godina gledaju MMA turnir. Kapiraš, možda vidiš kogod hoćeš, oni svi gledaju i svi vidi se da nije samo gledaju, svi oni razumeju šta gledaju. Kapiraš, svi su iz te neke priče. Ne znam, što se tiče same organizacije, organizacija top. Nema šta, bre. Dođeš u hotel, oni ti daju lovu da se krećeš, da imaš, da ne trošiš svoje pare. Na Fight Nightu, bio si. Bili smo. Da, bili smo zajedno. Tad je bio je onaj Abdul Manat Nurmagomedov. Tad smo se psiho slikali s njim. Što je najjače od svega. Znaš šta je, to je najjače od svega. Slikali se, sišli dole na doručak, ništa, ja i Vaso jeli, izlazim, vidim ja Abdul Manapa naočare, čitam knjigu neku. Rekao, psiho, hoćemo se slikamo sa njim. Hoćemo, naravno, dolazim ja, Abdul Manap, slikam se. Ja još vidim nešto mi se beči, gleda me, brate. Ja nakon vremena skapiram, ja odavde, Conor McGregor, Irska, ludilo. Znaš kako je Vaso dobio psiho na dima? Ne. Staje ovako jedan dan ispred, ovako u WC-u kod gore, dok je živeo gore u onom njegovom selu, ovako. Otpuštan sam. Zajeban sam. I tu mu klike psiho. Ja sam psiho. I on mu odgovori, ja sam da, ti si psiho. I tako te vas ostao psiho. Kenja. Pa da. Napravio sebi nabiru. Psiho, Kenja i psiho. A inače, taj tvoj protivnik, izvini što te prekidam, je se borio u 70 kila. Znam tačno ko je. Borio se u 70 kila i od... Bikrev, da. Borio se 70 kila i odjednom dolazi lik, borio se u 77 i počne nokutira ljudi. I to dolazi druge dimenzije sve. Kockas, brate, postao čovek... Pa, bratu za šifru.
i počeo šifru, Da, da pređe taj meč ivicu. od svega, ono, bukvalno i taj meč kad sam zakazao, svi su mislili da nisam baš čitao. Pa odmah ti kažem da nisi. Jebi ga, E, a nije tebe on dobio ko ove pre toga što je dobio? Nije, ja sam gledao on je taj mene meč i tukao 2 runde, brate. Da, on se umorio da izvineš me koliko tukao, te je brate. tuku. Da. I nije ti napravio toliko štete. Ništa A si šta. vidio šansu negdje sve? Ne, nije bilo šanse. Nije bilo Pazi, šanse. nije bilo šanse, iš si do kraja. Pa ono, još sam do kraja druge runde dok me nije završio ground and pound, to me ono završio me, ne znam kako ti objasnim, bukvalno težinom, došao mi je na leđa, sprolovao me i ja sam se ono razvukao. Znaš, nije on mene nokutirao niti blizu, nego samo jednostavno Samo je. nisam mogao više da se vratim u kornjaču, da se okrenem, da radim i dalje. Da. Znači, jebi ga, ono, bukvalno druga runda cela je takva, tako što mi iz garda prelazi u polugard, odatle ga ja vraćam, nešto prelazi u mount, ja dajem leđa i sve vreme me bije. Kapiraš, ono, sećam se da me posle tog meča nije me bolelo ništa specijalno, samo me boleo vrat, verovatno kako me on udarao tim udarcima, meni se sve ovo upalilo, bilo. U razeru. Pa kao. Pritom čovjek šalje mi Mare Radaković, ja i Vasu tamo, kao šalje nam, kao vidi ga ovaj tvoj, kao ima skine još 11 kila. Ja rekao, daj Mare, šta pričaš, jesi ti normalan, brate, ono, sutra je merenje, kakvih 11 kila. Brate, dolazi on na merenje, sve top 77,5, sutra se pojavljuje. Znaš koji je pakao, čovjek 90 kila. Znaš, dok kad je Mare trenirao kod nas, da smo jedno dokazali da nije na steroidima, već živi u Pančevu pod tog kiselnika. Mare, Da. to ti Mare deluje kod da na steroidima, brate. Pa, brate, mislili su svi da je na steroidima, onda smo rekli da živi u Pančevu, a tamo je malo zagađen vazduh, da... Dopinguje se direktno, ono, respiratorno. Bilo posle toga priče za neki nov ugovor, neko Ne, dobio sam ugovor. Jer tako? Da. Treba im Radio sam ovakva još. budala da mu skaču po glavi. Radio sam još, nakon toga sam odradio još jedan meč u Rusiji, taj sam izgubio na sudsku odluku, s tim što je meč stvarno bio, ono, tu negde. U razeru, ti si lud. Koliko si ti batina u stvari dobio? Ne, taj meč što je najjači od svega, Uzbekistan, Uzbekistan, da. taj meč što je najjači od svega je bio stand-up meč, bilo je jedno rušenje, ja mislim za celu rundu, bacio me on pred kraj druge runde i ja sam ustao odmah, ceo meč stand-up i ništa, ono, u principu ja sam možda imao više pogodaka, ali to je tamo nedovoljno, jednostavno, mislim, ja i kad sam došao na kraju na centar oktagona, kad sam ide proglašenje pobednika, ja nisam očekivao da ću ja pobediti, jako prosto. Ali ono, organizacija je next level, sigurno. Sad ne znam šta se dešava s njima, vidio sam da su se oni su sad spojili s nekom organizacijom, sad su AMC Fight Night. AMC, tako Ali, nešto. brate, vidi, jedna stvar, nakon što su iz Fight Night Global prešli na to ime AMC, s kim su se već spojili, nije ni bitno, ja sam uglavnom vidio da oni potpisuju Koreškova. Andrej Koreškov, da. Brate, taj lik u Bellatoru kao šampion nema ispod 150-200 sigurno. Zamisli koliko oni para imaju kad on dolazi. A nećemo se do parama da pričamo. Nemoj da me vučeš za jezik. Kao nećemo parama, kao to nam je bolno. Čekaj, ne, pa pazi, ta organizacija, znaš koje tu veze ima? Imaju oni i prave oni kombinacije, jer je i onaj Šlemenko je radio mečeve. Da. A ovaj od Koreškov je kod Šlemenko, u Storm timu, Storm. Da, Storm tim. I mislim da kada je Šlemenko pao na steroide u Americi, nije mogao se bori, on je radio u Rusiji mečeve. Radio je gdje ima kombinaciju, mislim da imaju baš dobru kombinaciju, da sarađuju baš dobro. I zato mislim da je Koreškov tu. Ne znam da li ima neki problem sa Bellatorom, ne bi trebalo da ima. Možda, znaš koji je problem u Bellatoru? Ti borci ne dobijaju, ti koji su poznati, ne bore se na svake 3-4 mjeseca. To je izjavio Rampage Jackson, da mu je bolje bilo u UFC-u nego u Bellatoru, zašto dobije jedan meč godišnje. Jebi ga, plati ih Da, puno i onda im se ne isplati da ih gleda. 4 puta godišnje ga plaća po neku... Drugačija je politika nego kod UFC, zato se... Među Srbije radi za 100 evra, majke. Ma ne, poenta ove priče sa Koreškovim je to da čim taj hoće da se bori u Rusiji, a s druge strane ima ovamo ozbiljan ugovor, znači da mu i oni daju sigurno preozbiljan. Znam da su u jednom trenutku bili, možda čak i tad kad sam se ja borio, bili su 50-50, u procentima 50-50 sa onim ruskim nekim gasom ludilo. Nećemo sad o politici. Pa ima i ta prednost, u UFC-u mora da plaćaš porez i te Da, odeti a ovamo polovina. dobiješ čiste pare. Da, ovamo dobijaš Čist keš na ruke i ideš kući, to ti je to. Ne, dobio je sigurno on u tim mečevima, jer Šlemenko je mislim da je dobio 100-150 hiljada, tako da i ovaj dobio 100 ili ne znam, što je nenormalno, ali ne plaćaš porez. A u UFC-u dobiješ 150. Samo ću vam jednu stvar reći, za meč u Rusiji sam dobio mnogo više nego sad za ovaj. Više?
Da. Si u lobi, daj Dino neki pozajmi. Kako si uopšte otišao? Ko je zakazao meč? Kako je Limp 100%. Taj meč mi je zakazao ovaj francuski menadžer, onaj Guillaume Pertier, tako nešto. Ima A ti oni pričaš italijanski? polu italijanski. Guillaume, taj francusko-bugarski menadžer, koji ima ono UFC borca isto. Čekaj, je li to onaj što ima brdo Francuza, Bulgarian tim? Jeste, Bulgarian top tim. Bulgarian top tim. Da. Znaš ti ko je? Znam ono... Znaš Bulgarian top tim, da? Ne, znam. Čudo da ti neko Bugarina znaš, da ti neki Bugarin Meni naša je glave. bilo, da. I meni je bilo Meni čudno nije. ovako od Francuz, ono, Bulgarian top tim. On je bio oženjen s nekom, neka priča, španska serija, neka, to nam je Petrak pričao, čini mi se, ili tako nešto. Znači ko, španska ili bugarska? Ovo je Pa baš čekaj, neka kombinacija. kakav dogovor imaš sa FNC-om, pošto si radio 2 meča tamo i to si radio s Kroatom, pa si radio sa Truščekom. Sa Kroatom si radio? Sa Kroatom, Kako ja to ne znam? tad uopšte nisam imao nikakav ugovor. To je samo na To je jedan. bio na jedan. I onda nakon, kako se zove, to jest pre Truščeka sam potpisao ugovor na 4 borbe. Na 4 borbe. Ne mogu ga sjetiti kako bi, da li ide 4 borbe ili 2 godine. Ono, kapiraš? Da. Ukoliko za 2 godine ne odradiš 4 borbe, što zove sada. I isto tako, sad bi trebalo da radi, znam da mi posle ovog meča u Nišu, sad Forge me pitao kad bi se borio, koja kilaža, bla, Ti bla, radio bla. Pulu ili... Pa radio bi, naravno, ako me pozove sigurno, kako ne, još Pula, top. Ja vidim Idealno, dobar mi je i tajming, tu sve te to. uparuje sa Vrtačićem. Ako S kim će sa? protiv Hrvata. A kako, brate, to je jedino da se podignem još do 93, Čekaj, brate. on radi On je 77. 8-4. A i ja 8-4. ne znam da li bi radio 7-7. Da, ne znam koji Koliko ti ima... imaš kila? Ti si velik. 80, brate. Koliko? 80 kila. Pa dobro, kad moraš 7 da radiš. Ali ja, I 7-0? možeš- Pa toliko sam radio, brate. Sad 7-0, hoćeš raditi 7-0 i 7-7, šta ćeš raditi? 7-0 mogu da radim za minimalno 10 To somića. ceku ruku, no kako da skineš na 70 kila? Na 70 kila za 10 somića i više, 10 soma? ne pada mi na pamet, brate. Da se ja ja raspadam, čusti bio sa svima vama da se ja zlopatim, brate, za... Onda možda onaj Ostanek, on je 7-7. Tako, Ja sam mislio da je 7-7, moj a znaš kum što ja bezobrazan. sam s Forgijem pričao malo, ja sam ti tu sad u nekoj polu-među kategoriji, kako god da nazoveš, i onda sam radio sad te catch weight-ove. Super lightweight, super lightweight. Super lightweight, Da, 7-4. 7-4,5. Na Znači, primjer, ti to ćelavi kad bi uveli tu stopničeš kategoriju, tražiti. meni bi to bilo ono najveći spas A na kakvi svetu. su ti ciljevi, ono, šta bi sada želeo, u kom pravcu da se ide tvoja karijera? I šta, brate- ka čemu, da, težiš? Pa vidi, malo pre sam rekao, ja karijeru sam krenuo s 5 poraza, tad već na početku sam izgubio UFC san, nisam ga izgubio jer ga nikad nisam ni imao. U tom trenutku bio sam mnogo plitko u svemu tome da ja uopšte razmišljam o nekom UFC-u itd. I onda, nakon toga sam samo krenuo, zato što smo došli smo u situaciju da sam solidan borac, a imam skor 0-5. To je smešno, mislim, znaš, i onda je bilo, malo se ispegla skor, tamo, vamo. Ja sam bio, i nakon toga uvek sam bio nestrpljiv što se tiče tih mečeva. Znaš, prihvatao sam i ovo, i prihvati meč u Češkoj, Radoš pokojni mi je sredio taj meč. U Češkoj ja imam tipa, ne znam, skor 4-5, 4 pobjede, 5 poraza, prihvati meč protiv nekog njihovog, kao ne znam sad, kao da se sad borim protiv češkog Džakića, na primjer, koji već ima 30-35 mečeva, ja 5-6 mečeva došao. I ništa, ja odem tamo, nokutiram njega, brate. Druga runda, znaš kako sam odradio meč, valjda, ne znam, ima i toga da valjda te mečeve gde odem tako, bez neke prevelike tenzije i to odradim do jaja. Taj meč, na primjer, stand-up, mislim da sam ga 2-3 puta bacio u knockdown, jednom high kickom, posle završio ga groundom, pa top sve. Svaka čast. Je, zanimljivo. Znači, ovo iznenađenje nije bilo prvi put, ovo iz Niša. Ne, kako? Je li bilo još neko? Ma bilo je svačega, Bila je verujem ta mi. Češka? Bilo je svačega. Nikad neću zaboraviti kad sam otišao da se borim, njega znate sigurno, on se borio u VFC-u, Tamerlan Dadajev. Kako ne znamo ja. Jo, da. Sećam ga. Taj Treba da smrad. radi, on je trebao Teslu da radi s Uverićem, bre. Ko njega udavio? Je li njega Džakić udavio? Ne, Tamerlan Dadajev je trebao da radi Teslu 3 sa... Vasom se prozivao nešto. Da. Dugo. Sa Džakićem i, ne, sa Uverićem i nije mogao granicu nešto da pređe. Sećaš da je bila Jeste, neka... bravo, tako je, da. Sa Uverićem trojku. Tesla 3, da. I slušao, borim se ja protiv njega u Badenu. To vidi, sad iz ove perspektive i s ovim mozgom, u Austriju mogu da pošaljem samo nekog
kome ne želim apsolutno ništa dobro. Jer znati i sam koji se to može. Limp. Ko je Austrija, brate, Kako si to je bezobrazan, ludilo, pa brate. ko mi je? Veruj mi, ono... A radiš meč za 400-500 evra, ako i kojim slučajem pobediš, oni će ti napraviti da nisi pobedio. To se meni desilo, na primjer. Ja sam radio meč protiv Dodajeva, ide prva runda odvaljivanje, druga runda odvaljivanje. Koliko sam ja para dobio najviše za meč? 3.000. Pa, i to si radio ono... U Rusiji. I pola I dana pobedio. za poraz. Tako, Za porez. Pola dana Pobedim- Ne, Bellator sam A, manje dobio. da. Pobedim prvu rundu, drugu rundu i već u drugoj rundi on čovjek kreće se folira nešto. Kao udario sam ga u potiljak, neke gluposti, okej, A ništa. vidiš svoju najveću snagu u tome da te ljudi podcene. Sad sam vidio. Jel osjetiš sad, to, a? Sad me to iskompleksiralo do jaja, brec. A ovim prethodnim mečevima? U prethodnim ne, ali ovo mi je sad bilo malo ono, ne znam kako da nazovem, kada sam ja tu došao ko neki debili, kao sad će mene Marjanović da pobedi. Okej, svakako, svestan sam ja da je on imao veće šanse, ali s druge strane, znaš, ne znam kako, znaš, prvih, A ko ti je rekao da si debili to, ne razumijem? ne, nikom nije rekao, nego sam se ja tako osjetio. U smislu kako su ljudi komentarisali, kako... Šta te boli kurac? A ne boli me, mislim i boli me kurac, to je Naravno. poenta svega. I Mislim, onda meni je žao uopšte što je došlo do tog meča. Šta naša dva tipa, mislim, glupo više se ponavljamo Da, 100 puta, jasno. znaš, da šta vi se bije, ta lajca, gotovo, sad bilo, prošlo i to je to. Revanš, dobit ćete kurac obojica. Ali ćemo tamo. i- Ti čovjek se smeješ, bezobrazan si. I ništa, bukvalno ono, još kad smo došli na ono merenje, ono, mislim, ljudi, oni ne gledaju oni iz moje prizme, ja znam ja šta ću ja očekivati u tom meču, znam šta bi trebalo da se desi, znam gde ću tražiti svoju šansu i slično. Ljudi, ono, pogledaju dva čoveka ko je veći, taj je jači, jel tako? Znaš, dođe Marjanović, realno, ja ne znam, ono, uz Ilketa, ja ne znam da li ima neko bolje građana od njega, Uz koga? uz Ilketa. Dobro, znaš da je to, brate, da je to nevažno. Ne, ali ljudima Kad vidim da je neko lepo građen, odmah ga otpišem, brate. Čim ti viš fancy građu. Veli isto bio. Da ne bude da sad ono, mislim Nije na samo građan, Jovana. da. Kad vidim fancy onu, kako se, Da, manekensku znam građu. tačno šta mislim, na fitness građu. Bravo. Fitness građu. Čeleveć, Znam, ali ono, s druge strane nisam ja luz, znam ja da je Nije to neki Jovan i rep. tekako dobar borac. Kume, da je češ ciparnikić. Kako ne, stand kako up. ne. Da. Ja sam Potkovan je u svemu još one priče, mislim, ispratio sam ja to negde. All Star Gym, ludilo, mislim, ja nisam lud, ja znam da ti ne možeš da upadneš u All Star Gym, ja hoću se boriti da radim sparing s Čimajevim. To ne ide tako, znaš, moraš da prođeš ceo neki period da bi ti došlo u uopšte poziciju, što znači da on kvalitetan, Brate, nema neću tu da priče. pričamo o tome. Neću da pričamo o tome, majke moj, i on tebe da pobedi, isti mi kurac. Meni je jako zanimljivo to što nije prvi put. Znaš, ti te situacije već imao si, rekao si sa ovim Češkoj. A čekaj, šta je imao si bilo u toj klanicu trećoj sa ovim- uz Dadajev? Šta je bilo u trećoj Slušao, rundi? to sam počeo i Prekinuo smo, prekinuo. Da. Pauza između druge i treće runde, ja i da daje pauza, ima na snimku, ja mislim, 2,5 minuta. Ne mogu da ga dignu iz ugla tamo, brate. Pokvarila se štoperica. Ulazim u treću rundu, uleće on meni single i baca me, ali ono, baca me ne na leđa, nego me baca u sedeći položaj, drži mi jednu nogu i ovako glavom ka podu. I ja lakat sa strane, njemu glavu ovako. To je smešno, brate, udario sam ga u uvo. I ovaj sudija kao mene debil diskvalifikuje. Ovaj se diže nešto, on se folira, ja ga šutno nakon meča. I on ništa, oni me kao diskvalifikuju. I naravno, nakon toga, mail, vidimo se, no contest. Ali opet to je naš, ukrade nam je pobjeda protiv nekog ko ima, sad ne znam ko ima skor. Imam dobar skor. 20, tad je imao 25. 25, da. Ludilo, 20. Zero, samo da vidim da će dobiti revanš. A koji revanš? koliko ti značilo to iskustvo? Ono? Jer ti zabolelo što si tako završio? Pa zabolelo pobjeda, me praktično je to ukradena. veče i to je to, brate. Sutradan već, tada radim, brate. ono. A brate, u svojoj karijeri imaš ozbiljnu statistiku boraca s kojima si radio. Imam, kako Koji ne. si pobedio, s kojih si izgubio, nije bitno, znaš, nigde nisi ono... Gdje misliš da si grešio u karijeri? Pa Obzirom da je tako šarenolika. Pa grešio sam s izborom protivnika. I sa uzimanjem mečeva. Manje više short notice. Nikad nisam uletao short notice. Mislim short Da li si notice. grešio što nisi bio, znači, što nisi više sačekao i što si menjao mnogo te klubove? Da li ti je falio trener? Jedan trener, kao sad što imaš Savu duže vreme. Da li misliš da te je to isto poremetilo?
to menjanje iz kluba u klub i radio si 3 meča ovde, 3 meča ovde, 3, znači sa različitim Vidi, svakako i verovatno da ima uticaja, ne drži treninge iste. Kameni, Savo, Icko, Nemanja Milošević, pa ne znam gde sve trenirao, nemam pojma, nije ni bitno. Da li si s njima imao tu konekciju kao sa Savom? Ne. To te pitam. S kim si imao da tu trener-borac konekciju? Samo sa Savom. Sa Savom i sa... Ne znam kako da objasnim, ne kao trener, jer meni Vaso nikad u životu nije bio trener, ali sa njim imam najbolju povezanost što se tiče ugla. Jasno. Njega nekako, ne znam kako da nazovem. Piši ga za ludicu, ga isti njega. Bukvalno, sve vreme ga čujem i jednostavno njemu verujem. I reaguješ na to. Tako je, njemu verujem. Koliko god to bilo zvučalo ludilo, brate, da. Pa jeste, može. Ti imaš sad 28 godina. Evo, za 10 dana punim 28. Kakvi su sad ciljevi? Gde misliš da tvoja karijera, u kom pravcu bi volao da ide? Ciljevi su da se malo ispegla skor, ali opet ne peglanje skora da pobeđem neke idiote i slično. Peglanje skora, eto. FNC, mislim, neće Forgi meni dati tu ni blizu lakog protivnika. Pogotovo ne za ugovor, on zna da treba mi daje po ugovoru koliko za drugu borbu, koliko za treću itd. Sigurno neće meni da učini znaš, mislim, to ni ne tržim, to je ludilo totalno. Da mi da kao nekog da ja dođem i šamaram i kao ispeglo sam skor, uzeo sam mu pare i sve top, kao svi zadovoljni. Jedini on nije zadovoljan. I on je pričao prošli put kad je bio tu da to i nije politika organizacije. Normalno, i ne treba da bude, to treba da bude politika da se iskoreni sve to. Da, i za svoje borce on ne pravi neke laka uparenja. Treba da se iskoreni to, treba da se iskoreni ovi padavičari, ovi što dođu tu i gledaju samo kako će se isfoliraju da odu kući sa 300 evra. Toga ću uvijek biti. Znam, ali ne znam. A toga imam, ja mislim, u svakom... Ima, okej, ali mislim da to kod nas je baš izraženo, mislim, znaš, ti imaš ljude... Bilo je jedno vreme baš najste. Bilo je jedno vreme baš najste. To je dok smo mi organizovali. A to je ono koju ti opciju imaš kad ti dođe, mislim, short notice. Ti si sad se pojavio za short notice koji ima iskustva s borcima, a druga opcija je bio čovek, da ne spominje... Pa neću kažem debil, nego čovek koji baš ne bi imao baš male šanse. Jeste, ali na primjer u tome je razlika. Eto sad se vraćamo opet u Rusiju. Ja sam tamo u Rusiji viđao borce na kardu koji imaju skor 1-4. Dođe čovjek 1-4. On je bolji od našeg 4-1. Da, namučite kao... On je duplo bolji, ne znam kako ti objasnim to. Pa u Rusiji je sigurno isto ti da se borio s čovekom 0-1 ili 1-1 i s čovekom 10-1. Znači, generalno nema velike razlike. Individualno, zavisi kako kog zakačiš, ko je odradio koliko mečeva u samu. Jer tamo oni isto rade međusobno mečeve i on uzme, odradi sa Khabibom prvi meč, izgubi 0-1 i odradi sa Mahačevim drugi, ima 0-2 skor i ti kao 0-2 super daj kesu i on dođe i tuk. Ma ne, vidi, Rusija ko Rusija, Dobro, i nas je Rustat 300 miliona. Što kaže, bukvalno truček, kao zove neke mlađe borce koji tek samo gledaš kako sam ja sve to radio i radiš kontra i top. Dobro, ali ti si mlad, ti imaš 28 godina. Da, ja 28 godina, što mislim, još je pred ovom ozbiljan period. Što je najjače od svega, ja tek sad u posljednjih par mečeva mislim da sam sazreo u glavi u smislu da mogu da dođem i da se fokusiram samo na meč i da me ništa ne omete. Definitivno si sazreo kad dolaziš domaćem borcu 4 dana pred event, maksimalno nepripremljen i ideš na nokaut. Ništa te ne plaši, ideš na nokaut i to ostvariš. To znači, taj mentalni stav znači da si zreo. Koja druga opcija je da ga uvučem u dublje vode i da udavim sam sebe. Nije to. Realno, pa mislim moram, ali kapiram šta hoćeš da kažeš. Znaš, mogao sam ja da dođem kao hoću ga nokutiram i onda krene se povlačem. Znaš, ja sam došao imao sam jasno definisan cilj i baš to mi je, na to mislim kad kažem da sam sazreo. A reci mi, koliko si... A neću vidjeti. Ajde, kaži šta ti je. Da neću. Čekaj, zapostavili smo Vojčeta, vrati, hoće nam je ovdje kao ješica. Kako ti deluju ovi stariji profesionalci? Karaš li nešto? Dobro, izvijeni. Ne bi da vas prekidam. Kući će da kleče na kukuruzu, evo devojko imam. Dobro, kume, ne možeš sve od sebe, molim te.
on keče na klikirima. Čekaj, pitao ga je Rođa. Kako... Ne bi da vas prekidam. Da, ne bi da vas prekidam. Kako ti se čini, pošto ti sigurno iskustvo kupiš od starih, jel tako? Da. Kako ti uopšte, kako utiču te borbe, na primjer, evo ova borba sad, kako utiču na tebe kad si sa strane, jesi stavio uglu, tako? Jeste, bio je. Nisam Nisi za stavio Jankelu. Ne, sad si bio ovom... Vekiju jesi. Vekiju jesi, ali dobro, stavio si sa strane. Da. Kako, šta si izvuku iz ovakvog meča ili od pobjeda drugih drugara? Pa, na primjer, kad stojim, teže mi je kad se neko drugi bori nego kad se borim ja. To mi je... I ono kad je Vaso radio FNC i sad Jankela... Meni vidiš, samo kad sam Vasi stavio uglu nije mi bilo teško, bolilo mogu da će neko da prebi. Što je retardiran. Dobro, izvini, ajde i... I kako se, ali, pa eto, od Jankele što sam učio da je, mislim, kako kaže, pokazao muda od 4 dana pred eventi, uleteo je, nokautirao protivnika, stvarno svaka čast. A što se tiče starih, to mi je veliko iskustvo, jer oni su tu realno jedni od najboljih boraca u regionu i iskustvo i sve. I svaki njihovi trening i sparing meni znači mnogo. Kupim iskustvo i to. Ili ima neko da ti specijalno, da napreduješ sa nekim malo više, da ti odgovara više nego ostalim treningu? Pa dobro, sa svima, na primjer, sad je dobro što imamo dosta sparing partnera. Na primjer, ima nas mnogo različito. Na primjer, Veki, on mi je dugačak, s njim distancu radim. Imam sad... Ali od ovih starih? A od starih, pa... Znaš što, uvijek ima neko od starih, iskusni ko te prebije, ali to ti odgovara na pozitivan način. I video sam da stojiš u gardu ko Vaso. Vaso ne zna šta znači gard. Majke moje, sad kad sam gledao posljednji meč od sredio u Nišu, stojiš u Vasu kao gardu. Stojiš u gardu kao Vaso. Vaso je dečko retardiran. Znači, beži, znači nemoj na njega da se ugledaš se na njega, na bilo, samo ne na Vasu. Od koga misliš da najviše napreduješ kad te stisne? Pa sa Savom možda najviše. Mislim, sa Savom, Jankovićem i Vasketom radim najviše od starih tih. A sa Savom u smislu zato što nam je on trener i on nekad nas stisne, a nekad pusti da mi više radimo. A šta je sigurno? Da je sparingovan? Ili on pička? Sparingo i krke, kao kad? On judo radi. Igor ima judo bazu zajedno. Šta ima bazu? Judo bazu. Ojoj, drugi put. Ali nam je dobro što je baš imamo i starije, imamo i mlađe i raznovrstnosti. Ali imaš neki mlađe od sebe? Pa, Ogi je jedino. A si išao nikad sa njima na mečeve? Jer si išao cela ta avantura, put, hotel, skidanje kila, ugao. Ja sam sa Vasu sam išao najviše što sam kad u Rusiji kad radim i boks meč i sad ovo FNC kad je... Nemoj da se ugledaš na njega, pobogu, bre. Kako ti izgleda celo to iskustvo? Pa super. To je ludačko iskustvo, sigurno. Ludačko, jeste i ludačko bilo. I super, baš, i to mi je dosta značilo za sutra kad ja krenem profi da vidim kako je skidanje od hotela, od kamera, od svega do... Jesi vidio neke poznate borce? Tamo? Pa dobro, ove sve naše regije. Na takvim takmičenjima, nekim većim? U Rusiji to kad U Rusiji kad smo bili, pa... Bio je taj poznat youtuber. Nije, tamo je više bio boks, tako da ja boks slabo pratim, nisam obratio pažnju. A ko te ovako, ili imaš nekog uzora, ko ti se sviđa po stilu od boraca? Meni deluješ čini mi se u Vrbasu, kad sam gledao meč, čisto onaj Khabib stil, bacanje GNP, baza dobra. Volim Khabib, ali mislim, od svakoj kategoriji bi mogao, gledam da od nekog izvučem najbolje da gledam, ali idol ko mi je, to bi može Peter Yan, Khabib, Chandlera, gotovo Chandlerica ga zove. Chandler mi je sad novi nekako mi ono kompletan baš kako treba da izgleda i sportista i borac i sve. A iz tih puteva i to što si išao sa njima, da li uviđaš, na primjer, sigurno si uvideo greške neke njihove, da li gledaš da tu ispraviš sebe? Jer ja sam tako gledao nekad. Da, pa verovatno da... Kad uvidiš neku grešku, da li ti to ovo neću uraditi na meču. Pusti to kad ideš, to je iskustvo neverovatno za skidanje kilaže i to, ali dešava se u mečevima da pravimo greške stariji i to. I onda ti kažeš, jebote, ovo ja ne bi uradio ili neću da radim ili... Ti se to dešavalo dok si gledao meče FNC, na primjer? Pa, do Vaske ovog sad prebio lagano, tako da nije... Dobro, imam unazad meče, ne mora Vaske, bilo ko od ovih tvojih. Pa sad, generalno jesam, ali sad ne znam kako to da objasnim.
mislim i oni mi sami kažu ono kako da, šta dobro od njih da pokupim, šta loše. Dobro, dobro. Znači imate onako baš otvoreno, kao prijateljski, da kažem, odnos. Da, baš je prijateljski, nema i od Janke, Levase, Ilketa, Save, svi nam pomažu i guraju nas što više. A kako se zove, sad pošto si ovo amaterizam, ajde da kažemo, si prošao sve što može se prođe. Sad je znači želja ili profi meč ili guraš za sljedeći pojas. Pa za sljedeći pojas iskreno mi i nije tolika ta želja, jer sam već jedno svoje, a i nije mi neko iskustvo da radim tu sa našim, jer sam radio stalno sa njima. A ti nemaš, ovo je bio posljednji protivnik s kojim nisi radio? Da, bukvalno. Tako da ili bi volio neko da mi dovedu sa strane, pa da bude neki semi-pro meč ili da bude ozbiljnije to, ili profi. Sad je to bilo par ponuda, pa ćemo da vidimo šta bude najbolja opcija, pa to ću i da uradimo. Ali ovo mi je više liga mi je brutalna stvarno i od organizacije i kako je sad izašao u Niš, bilo je koliko 1.500 ljudi. Znaš ko je izmislio ligu tu? Ti, Rođa. Nisam ja Rođa. Nego, Rođa, pa. Ma samo te pitam da li si upućen. Kako je u Novoj Sali? Top. Top, uslovi. Bomba, baš su. Čekaj, ja imam jedno pitanje. Koliko imate kvadrata? 200. Koliko kvadrata imate, brate? Mnogo. 150 ili koliko? 201. 201 kvadrat. 201. Ja nisam tako čuo. Ma mislim da laže ovaj. Laže 100%. Ja sam čuo da imate 150. Šalim se. Top je u Novoj Sali, bukvalno. Imaš na jednom mjestu da... Top je samo što je u Zimbabveu. Treba pasu da se dođe. To je katastrofa. Možda zamisliš meni iz Borče dok dođem do Sali. Iz Borče. Nemaš bukvalno direktnu liniju. Moraš kroz ceo grad. Koliko sam razumio, taj momak koji je napravio tu salu, on je sad i predsjednik kluba, jel? Pa mislim, ne znam kako ide po tim funkcijama i slično, ali znam da je ono. Da. Da li on ili vas u kojoj... Čim ne znaš, nisi uopšte u upravnom odboru. Što je najče od svega jesam. Bukvalno na svaki od tih papira sam stavio svoj potpis. Jer imam i svoj klub u Borči koji, kapiraš, na jednu, kako već je, na jedno društvo ide ta kao sekcija neka ili kako god, nije ni bitno. Ali nikad se nisam zanimao nešto prešterno na tom papirologijom. To je jako važan moment u sazrevanju celog sporta. Do sad je bila neka politika gde glavni trener ti je sve u klubu. Predsjednik, sve. On ti je i predsjednik, i direktor, i menadžer, i kuvarica, sve živo. A sasvim prirodna stvar je u normalnom sportu, da li to bio od fudbala, košarke, judoa, ne znam ni ja, da postoji predsjednik kluba koji se bavi njegovim poslovima, da je trener samo trener. Ne, vidi, podeljene su funkcije. Ali ovo je sad prvi put se dešava da to ulazi u MMA, znaš, da ne znam, da Kamen i Jova Milićević, dajem konkretne primere, nisu klub, već da on kroz svaki klub ima svoju strukturu. Vi ste dobar primer. Znaš, to je predsjednik klub, Memento Mori sad počinje i tako dalje. To je jedna tačka jako zanimljiva. Od kad su to uveli, ja sam izašao iz MMA. Ja volim da budem sve. Gde sazreva ceo sport i da bi sam klub prevazišao taj neki nivo na kom se nalazi, mora mnogo više ljudi da se uključi i da daju sa svojih nekih pozicija doprinos. Ma normalno, kao i za bilo šta drugo. To je super put. To je evoluira klub, u stvari evoluira mnogo sport. To je sljedeće što treba da bi evoluirao. Znači, ozbiljan klub, ozbiljna struktura. Ja sam evoluirao. Jer Savo sam bi bio limitiran jer nema pomoći. Znaš, i onda predsjednik klub je taj koji mora da stvori njemu uslove da bi on išao dalje. I onda raste klub, još par takvih klubova se stvori i raste ceo sport. Tako da je jako dobra tačka u kojoj se sad i vi ste odličan primjer kluba, znaš, u kom pravcu se to razvija. Nema šta, Luka nam je to sve napravio vrhunski, što je najče od svega, on je jako dobar momak. Što ga ne vodiš kući? Svakom u čast. Ono kad se odlučio na taj korak, znaš, da uloži u zdravu priču. Pa vidio da je to normalna priča. Koga jebe? Mislim da mu prija generalno ta malo zdravija priča. Pa i tebi prijelo te zovu predsjedniče? Možda u neki godinu dana, recimo. Znači, on je on je onda jako brzo uložio u vas. Ja sam mislio da je se on družio neko duže vreme s vama, pa... Ako to? Pa taj momak što je otvorio klub. Da.
Što je predsjednik kluba. Znam. Sad se sve više klubova Okreće počinje ka tom, da. sa tom politikom. Ti si rekao Memento Mori, tako. Da, Memento Mori. A A recimo- mi ćemo imati u postavku isto. Tako je, dobro da ne pričamo unapred, ali mi smo sad, okupio nas je jedan čovjek koji će uskoro izaći na svetla reflektora i kamera. Čekamo ga sad, gledamo u njega, ne gledamo u vas, nego u njega iza kamere. I šta se A bolje i video... Dobro, već. Ti u isto vreme držiš i trening, imaš sekciju u Borči. Da, ali to sad nešto menjam svoje, da namestim kako malo više meni odgovara. Uzeo sam tu, malo sam ulagao u tu salu i sve to. A gde je sala, na kom mjestu? Pa to je centar 1. Ne znam koliko znaš uopšte. Znamo odlično, već... Znaš gde je osnovna škola Stevan Sremac, preko puta škole. House Food, garažna vrata pored House Fooda. A kolika je, kakva je salica? 170 kvadrata. Tu je Boba držao bre trening. Boba moj taj, to je ta sala isto, Kizina. Pa super je ovo, to odlično, top. Kako ide to? Pa ide top, samo što ja to okrećem. Da uskladiš sa svojim trenizima. Bukvalno to sam sad teo da kažem, sad malo to promenio. Do 5 popodne će mi otprilike biti negde sala odvojena za mene, za svoje treninge, kad ja treba da treniram. Znaš, imam tu, sala mi je podeljena na deo pod strunjačom, tapacirao su zidove, džakove, sve, da ne nabrajam sad. I imam deo sa gumenim podom gde će biti deo za kondiciju, ali to je za mene i za ljude koji dolaze kod mene da treniraju, što individualno, što drugari, ovako, ništa ne znam koliko komercijalno. I posle 5 mi je cilj samo da je izdam, da se ne pojavljam tu, da ostavim vremena sebi za svoje treninge, da mogu da se fokusiram na to. Tako da sam krenuo u tom smeru, sad izdajem salu, tu cijem se oko toga. Znaš što moramo isto da spomenem? Chandlerica je počeo drži privatne treninge, iskače iz WC šolje, tamo po Instagramu, bukvalno gde god okrene, izlaće njegova slika s pojasom i kao privatni treninzi, ako hoćete, javite se. Ajde malo ispromoviši privatne treninge, ajde reci kad, gde mogu ljudi. Bolje kažeš starije tete, javite se. Jeste, dopada mi se. Pre me nikako to nije zanimalo sad, nemam živaca nekako i da sad da držim to, ali onda sam pričao malo i sa Savom i stariji su me savjetovali da mi to jedino najlakše pare da zaradim mimo MMA-a, da Nisi probao da se javiš starijim ženama. Dobro, u tom... Čuješ me, Prcko, javi se starijim ženama. Pusti kakve treninge, ti mora se boriš, ne možeš držiš treninge. Starije tete, javite se. Možeš i tako praviš lovo. Reci nam za starije tete, od kad do kad ti si odvojio vreme za starije tete. Kad držiš treninge, a kada ti treniraš? Pa to bih gledao u skladu pre treninga bih držao treninge, a posle... Ujutru ili popodne ili sve jedno? Pa sve jedno, pravio bi to kako meni odgovara. Imam 2-3 klijenta. Štapa i kanapa. To, 2-3 klijenta za sad, pa iskreno ne bi ja više sad pravio tu neku grupu i to čisto, 2, 3, 4... 20 godina grupu, bravo, mamu. Organizovanu grupu. Bukvalno malo da napravi koje pare van A mislim, sporta, to je da mnogo opet bolje nego da radiš na vratima. A bolje. To je mnogo bolje. Starije tete, javite se Chandlerici 066-404-351. Šalim se. Znači, po meni je to i najbolje za borce, pogotovo mlade, da se nekako zadrže u sali, da drže treninge, a ne da idu da rade u klubovima. Poenta je koliko toliko ostati u sportu, jer čim izađeš van sporta, vrata, neki random posao, normalno. Lako je tebi kad uzimaš za 100.000 za meč. Drugari, hvala vam što ste došli. Vidjet ćemo se uskoro, nadam se, čim se završi ovaj 3. 9. Svetski rat. Da si me bezavno. Jedno sam čekao da vas odjevim, sad ne mogu da vas odjevim. Rođe preuzim. Ljudi, nema šta, očekujemo još iznenađenja. Jer sad ja nisam znao za ova prethodna iskustva, a čim si navezao tako kontinuitet, onda očekujemo i sledeće. Pa mislim iznenađenja, sad, evo ga, bukvalno možda sad posle ovoga postane malo normalniji i pametniji, Pa mislim i to bi red bio. Bio bi red da izaberemo. Imaš konju 28 godina! Vidjet ću, eto imam taj FNC, ugovor kod Forgija meni top, što se tiče plaćanja, što se tiče on je... Si vidio da je Forgi smrš? Gde je smrš? Sa živcima. FNC, imam neku priču, kako se zove, otvorio sam skoro, to ne znam koliko ljudi znaju uopšte, Triangle Management, to je ja i Boža pola. Koji Boža? Trokut.
Kako ide to? Ide top, što je najjače od svega. Znaš šta je, bukvalno, ja ne znam da li mi imamo konkurenciju neku menadžmentsku, nema, mislim. A mislim, Bojan Mihajlović je dobro, to jedini, ima da. Bojan, Bojan je, da. Ivan Dijaković, a to nisu na... Ali oni su neozbiljni. Tako, oni nisu na našem nivou. Oni su ipak nivo iznad. I onda, ono, malo, što je najče od svega, malo cimanja i već ti dolaze rezultati. Lova, brate. Sad smo potpisali skoro... Kako ti nije glupo više da uzimaš keš, brate? Koliko uzimaš love od... Moram, brate, da živim od nečeg, šta ti je, brate, ja nemam dan radnog staža. Samo 100.000 za meč uzimaš. I skoro smo, na primer, Nađu Miljančević, kickbokserku, znate, Da. ali jebi ga, očigledno ide u tom smeru. Nađe je kvalitetan stand-up borac, a s druge strane ona ima 1-0 MMA. Ja ne bih smio da se pobijemo s njom, prebila bi 100%. Koju napravili smo je pre 10 dana, kad je već bilo i to pobedila neki laganiji meč, nije ni bitno, ali poenta svega je da ono, znaš da na primjer nju nije odbio ni KSV, ni RFA, ni Oktor, ni jedna organizacija. Jebi ga, uklapaju se u taj entertainment show time, dobar borac, s druge strane, da, pratioci, konstantno je na Instagramu. Ona, evo ga, kako se zove, ovo ću sigurno, nego sad je otišao malo do Alicantea, brate, u Španiji. Tamo je sad ima Nenad Avramović, njega znate isto. Nenad Avramović je skoro smo ga bili... Napravio neku pobedu sad skoro, da. Bravo, ubacili smo ga na taj RFA, Real Fight Arena, mi se zove. To je, ukratko da vas ne davim s tim, to je konkurentna organizacija Oktagonu. I uglavnom kod njih jedini uslov za ugovor ti je ako si u Real Fightu da ne radiš Oktagon i obrnuto. I uglavnom... konkurentno. I on je odradio sad taj meč, bukvalno ista priča, doveden je ono, da izgubi s tim, što oni ne znaju Nenada, ono, Nenad je parter, top, iskustvo, top. Dobro, on dugo i trenira. Da, brate, otišli tamo, kapiraš, ono, Nenad jedini borac na celom eventu koji nema baner, brate. Što to znači nema baner? Pa nema baner, su oni sponzorima, šta tamo borac... Cirada, Dragane, Cirada. O, borac kao što je Voja tamo. Znaš šta je baner, bit će znao da to postoji. Borac kao što je Voja, eto, u tom delu Evrope, Češka, Slovačka, šta god, već sad bi imao sponzore, kako da živi, imao bi neki auto, da mu rentiraju, da ovo, da znaš. I Nenad dođe tamo i ono, minut bacanje dole, dođe, udavi ga, vidimo se, minut jedan. Tako da isto i sa Forgijem imamo dobro, do ja priču s njim, funkcionišemo top. Šta smo još imali od tih... Znači, ta priča menadžerska se razvija i ono, dopada ti se ono. Sviđa mi se. Pa što baš sa Božom? Top. Pa ne znam. Evo trču ga, bit ćemo ja i ti uvijek. Dobar je spoj, on ima odličan kanal i ono za promociju svega toga. Konstantno je na telefonu, jebi ga, ja s druge strane malo i nemam baš toliko vremena kao Boža. Boža baš ima previše vremena, daj ga prebijemo. Ima, kako nema, po ceo dan samo zeo u telefon. Odlično, a od tebe očekujemo semi-pro ili pro? Ili pro, to je to. Kakav bre pro, moraš čovjek 4-6 meča da uradiš. Make it igrami do 4. Trudit ćemo se da držimo semi-pro. Da uradiš 3 meča, ideš pravo UFC. Da, pa to mi je nekako želja i to, ali opet i amaterski tu mislim nema para, nije... Kakve pare, prenediš za pare? Pa ne radim, ali nemam ja više 15 godina, 16. Da imaš 20, ljubavi moja! Da radim, ako bude semi-pro neki konkurentan meč, ovo kad bi došlo ovo Bahrein i to, tako neki Rusi, neko da bude to. Skaču po glavi. Ste mi živi i zdravi, ljubim vas i volim. Ne sam da nazdravim se, isprozirali su me za prazno. Prespi, Dragane, prespi to. Prespi, Dragane, aj najbolje oko mi izvedi. Ajde, živeli momci. Ljudi, za buduće pobede. Dobit ćeš kurac pojas, ne dam pojas. Nikad nisam imao pojas. To je to, ljudi. Kamere su upaljene, pazite šta pričate. Ovo je ono. Koliko je trajalo? Nismo počeli.